Poštovani gledalci, dobroveče. Pred vama je novo izdanje emisije Venčanje od A do Da, što znači da vas očekuje i nova ljubavna priča. Jednog od najomiljenijih pevača mlađe generacije na našoj javnoj sceni. Iako smatra da ga je brak u mnogo čemu promenio, moj ovonedeljni sagovornik, Stevan Đelković, za sebe kaže da se u pogledu karakternih osobina i dalje veoma razlikuje od svoje supruge Nataše. Ako se pitate kako je to kada se suprotnosti na kraju ipak spoje u jednom savršenom skladu, ostanite uz nas u narednih pola sata. Ovo je Od A do Da, ljubavna priča Anđelkovića. U nastavku emisije, Stevan Anđelković objašnjava nam zašto je za veridbu pripremio ne jedan, već dva prstena. Otkriva nam zbog čega je pozajmio cipele za svoje venčanje i kako se njihova prva bračna noć završila obijanjem vrata. Saznajemo kako da učestvujete u Gorenje konkursu namenjenom svima koji ove godine slave mladence, a predstavljamo vam i autentične bedževe koji su sve traženiji na venčanjima. U trenutku kada su posle 11 godina zabavljanja Steva i Nataša vezu krunisali brakom, toliko su se dobro poznavali da im bračna zajednica i nije mogla doneti mnogo toga novog. A sve je počelo jedne večeri na Stevinom nastupu. Bilo je to u Novom Sadu, ja sam pevao u jednom klubu i ugledao sam nju, međutim ona je meni bila totalno antipatična meni. Ali stvarno, ono, prosto nisam poželio ništa da imam s njom. I je bila tako dominantna. Pravila se važna, nemam pojma. A u stvari posle skontaš da je to neki ono odbrambeni mehanizam, štit. I tu je ona mene pitala da ja pevam neku pesmu, ja sam rekao ne znam da to da pevam. Si baš me to toliko me nervirala, znaš. I onda kasnije dala mi je neku ceduljicu koju je u stvari napisala njena drugarica, kao da li kao možemo se upoznamo, kao kasnije popijemo piće, ne znam. I ja sam pristao, onako možda i čisto iz kurtoazije, nemam pojma, ali čim sam seo kasnije s njom, upoznao se ovako, počeo da razgovaram, maltene samo neki flash, odmah sam se zaljubio. Ali to je neverovatno stvarno, nešto, ono, baš čudno. Znači, njen stav, držanje, kako razgovara, tu sam iskod, mislim, klub je bio onako zatamljen, znamo svi kakvi su klubovi i to. Tu sam vidio i oči, i usne, i kosu, sve, tako da, eto. Ona je bila zaljubljena u mene sve dok me nije videla. Znači ima sad i druga strana priča. Uvijek, meni kad je videla u životu se razočarala koji je, oj, evo. Ono, bila me ono drugačije nego što izgleda na TV-u. I ali to je ono bilo na prvi pogled. Nije se dopalo nešto kako sam se obukao, nemam pojma. I tu je onako bilo malo razočarenje, ali isto kasnije kad smo se upoznali, sve je proradilo. Posle te večeri, naravno ja sam se ponudio da je odbacim kući, ali ne da idem kod nje kući, ne, samo da je odbacim, zato što sam, ono, nisam bio u tom fazonu prema njoj i ja sam žurio i išao, imao sam rano ujutro neki avion, letao sam za Švajcarsku i odvezao sam je na taksi, do prve taksi stanice i tu odmah sam je poljubio i to odatle sve počelo. Onda je ona, ja sam se vratio iz Švajcarske za 2-3 dana, ona je došla odmah kod mene u Beograd.
malo smo se družili jedan dan, onda sam ja otputovao za Kanadu i onda kad sam otišao u Kanadu, maltene smo se čuli 10 puta dnevno. Kad se vratio, onda krenulo sve žestoko. Pa ništa sam, ja znam, ja sam bio klinac. Mislim, godinu dana razlike među mene i nje. Ja sam imao nepunih 19, za mjesec dana sam punio 19 godina, ona je imala 19. Tako da, to sve krenulo rano, tada uopšte ne znate šta je za vas. Ali to se nekako osjeti. Šta ja znam. Naravno, bude tu i poslije i trzavica i ovako i onako. Bukvalno smo odrastali zajedno. I prošli svašta i ostali smo zajedno i ta ljubav i dan danas traje i strast i tako da. Mart je datum kome se, priznale to ili ne, mi žene radujemo u slatkom iščekivanju poklončića koje tog dana dobijamo. Ove godine predlažemo vam da budete kreativni i da obradujete sebi, drage dame, nezaboravnim provodom u beogradskom hotelu Amsterdam. Uskoro slavimo 8. mart, dan kada se važnim damama u vašem životu zahvaljujete na ljubavi i pažnji koju vam pružuju tokom cele godine. Evo, prilike da ih obradujete u restoranu Mokum. Očekuje vas s početkom u 20 časova odlična muzika, specijalan meni za dvoje i magija koju želimo da podarimo sa vama. Ljubav je dan koji se slavi tokom cele godine, ali evo, na ovaj poseban dan za sve dame to svakako treba obeležiti. Naravno da svakog dana u godini treba da budemo pažljivi prema voljenim ženama, majkama, sestrama, koleginicama, koje to sigurno zaslužuju svih 365 dana u godini. Ipak, 8. marta ne smemo propustiti da ih obradujemo, a verujemo da će najlepši poklon, kako za njih, tako i za vas, biti kvalitetno provedeno zajedničko vreme. Za dobru atmosferu ovoga puta bit će zaduženi i tamburaši, spoj tradicionalnog i modernog i dođite da uživamo zajedno 8. marta. Pa mi smo stvarno dve potpuno različite osobe. Nataša je jako dobra osoba, ali je impulsivna i onako dominantna. Temperamentna. A ja sam onako potpuno smiren tip koji, šta znam, boli ponekad da bude po strani, onako da posmatra, ne govori mnogo. Tako se dešava ponekad da kad putujemo negde, ja se udubim, ono, vozim i razmišljam o nečemu, a ona, pošto imamo malog psa, ona stavi ono našu kucu u njeno krilo i počnem da razgovara s njom. Pa gde si ti? Da bi mene provocirala, pošto ja ne razgovaram uopće. Tako da, šta znam. Ali te suprotnosti su stvarno privlačene. Naravno, postoji negde gde je to fatalno, gde ljudi ne mogu zajedno, ali kod nas je to baš poklopilo nam. Ali vremenom, znaš kako je, vremenom počnete da ličite jedno na drugo. Ona poprima tvoje osobine, ti poprimaš njene. Jeste takva osoba, kod mene uvek ima vremena, tako za sve. Ona je uglavnom inicijator, pa onda što se tiče toga da počnemo živimo zajedno, ona je bila inicijator toga da kad završi faks da pređe u Beograd i da počnemo živimo zajedno. To je bilo posle nekih, reći, pa oko 3 godine zabavljanja. Posle 3 godine zabavljanja smo mi počeli da živimo zajedno. Naravno, onda je posle usledilo to, jer meni su ono, kad se dvoje vole, meni je to super, nisu mi bitni papiri, nije mi bitno sad prstenje, nemam pojma. Ali ono me u tom pozonu kao, ti planiraš mene da ženiš, ti hoćeš mene da veriš. I onda, ali to je dobro zato što
pogotovo u današnje vreme se muškarci, ja mislim, teško odlučuju na te korake. Možda i zbog stanja u državi, možda se boje ono, za egzistenciju, nemam pojma, ali generalno je tako. Mada je puno izazova ove društvene mreže, stalno se putuje, non stop su izlasci, na sve strane su sređene devojke, iskušenja na sve strane. Pa ja se odlučio da verim Natašu kad smo išli na skijanje sa našim prijateljima. Bio je tu i Darko Filipović sa suprugom, još jedan naš prijatelj, advokat. I sad, ja sam tu bio nespreman, mi smo se spremali da krenemo na skijanje, ali ja nisam na vreme odreagovao, nisam na vreme našao prsten. I onda me zove moja kuma, sad kuma Mica Todorović, i kaže, vidi, odmah ti ustani rano ujutru, dođi po mene, naravno jedva sam je probudio, nema veze, dođi po mene i idemo u tu neku radnju koju sam ja vidio, da izaberemo prsten i kao posle idete na put. Tako je bilo, onda mi smo morali da krenemo rano ujutru na skijanje, ali sam ja nešto izmislio da moram nešto da pomognem Milici, nemam pojma, i onda me Nataša čekala kući da sve to oboje. Naravno, bila nervozna, kao eto, kao nisi mogao to da odložiš za drugi put, svi su krenuli bez nas, sad će nas tamo svi čekati, ne znam, ali nije se puno bunila. I Mica moja, kuma, pomogne mi da odaberem prsten, ja to ono, sve to upakujemo, ne znam, ja kod nje ostavim nešto od tih papira koji su potrebni za prsten, i krenemo na skijanje. I onda se to desilo na, posle par dana skijanja na žičari, išli smo na vrh tog skijališta, i dok smo se vozili na žičari, ja sam izvadio prsten, počeo sam prvo nešto da pričam, da okolišem, ono, pa kako bi ti, pa šta ti planiraš, mislim, ono, treba hrabrosti za to, znaš, iskreno. I onda sam izvadio prsten, ona je bila šokirana, nije očekivala baš tu. Imao sam u džepu još jedan rezervni prsten, za svaki slučaj ako mi ovaj ispadne sa žičare, da izvadim drugi. Tako da, eto, to je to. A snimali su nas prijatelji, Darko i njegova žena su bili iza nas, a ovi prijatelji drugi su bili ispred nas. Zajednički život sa bračnim partnerom i srodnom dušom donosi velike promene i brojne izazove. Pa ipak život svakog bračnog para je sve za sebe. Ispunjen posebnim trenucima, romantičnim gestovima i uzbudljivim pričama o tome kako je sve počelo. U susret prazniku Mladenci, kompanija Gorenje traga baš za takvim inspirativnim pričama, a one najzanimljivije i nagrađuje. Sve što je potrebno za učešće u Gorenje konkursu Slavlje uvek kad smo zajedno, jeste poslati vašu priču o trenutku koji je obeležio vašu vezu, uz fotografiju koja to najlepše i prikazuje. Gorenje žiri će odabrati polufinaliste, a nakon toga vaši prijatelji, poznanici i rodbina imaju priliku da glasaju i možda baš vama donesu pobedu. Pobednički parovi osvajaju poklone koji će im još više ulepšati i upotpuniti zajednički život. Jer život čine male stvari i zato verujemo da će mali kućni aparati biti pravi dar za predstojeće Mladence 22. marta kada se konkurs završava. Svaki dan je slavlje uz drage ljude, ali i uz Gorenje aparate. Jer sve je jednostavno kada smo zajedno. Dodatne informacije o propozicijama konkursa svi zainteresovani mogu pronaći na sajtu www.slavimozajedno.gorenje.rs. Budući da je prva godina braka u velikom broju slučajeva i prva godina zajedničkog života, običaj je da gosti Mladence obraduju poklonima koji će im koristiti u opremanju njihovog doma. Baš zato su mali kućni aparati idealan izbor za ovakve prilike, pogotovo kada se mogu kupiti po promotivnim cenama koje su trenutno aktuelne u Gorenje ponudi. Ovo bi bio moj favorit. Ponekad nam nedostaju stara dobra vremena, kada je život bio jednostavniji, vreme lepše, a ritam življenja sporiji.
Uz gorenje retro kolekciju možete ponovo živeti te bezbrižne trenutke. Današnje retro je kombinacija markantnog vintage dizajna, lako uklopive dekoracije interijera i napredne tehnologije. Još ukoliko vaši mladenci već imaju jedan od sjajnih modela gorenje retro frižidera, bilo koji od malih kućnih aparata iz gorenje retro kolekcije savršeno će se uklopiti u njihovu kuhinju. Bilo da se opredelite za toster, kuhinski robot, štapni mikser ili blender, baš kao i za električno kuvalo, za vodu, za ukusnu kafu ili čaj, kao idealan početak svakog dana života u dvoje. Naravno, u Gorenje studiju pronaći ćete i mnogo više od malih kućnih aparata. Ukoliko i vi planirate da 22. marta obradujete svoje drage prijatelje, novopečeni bračni par, razmislite o kupovini GeForce usisivača, jedinstvenih po tome što će biti veoma nežni prema vlasnicima, ali zato nemilosrdni prema prašini. Vrhunski gorenje GeForce usisivači uz izrazito malu potrošnju energije omogućavaju visoko efikasno čišćenje i tihi rad, ostavljajući jednu brigu manje i više vremena za uživanje. Jednostavni za korišćenje i ergonomski oblikovani GeForce usisivači dostupni su u nekoliko linija GeForce Lite, GeForce Plus i GeForce Pro. Nude mogućnost sakupljanja prašine u kesu ili posudu i dostupni su u više različitih kombinacija boja koje će odgovarati svakom ukusu. Zahvaljujući HEPA filtraciji, zagarantovani su superiorni rezultati usisavanja i čist vazduh, što će ceniti svi, a posebno oni koji pate od alergija ili imaju malu decu i životinje, kao i svako ko želi brzo i pametno rješenje za čist i uredan dom. I na kraju, ne zaboravite, mladenci su poseban praznik, zato neka i vaš poklon bude takav. Moram da priznam, ne volim puno svadbe, ne znam, ono, mislim, volim da odem na neču svadbu, ali sad nikad nisam zamišljao sebe u toj ulozi mladoženje. Ne znam, nekako sve te svadbe mi izgledaju isto, isti su protokoli, nemam pojma. Meni se to uopšte nije dopalo u početku, ali naravno, pošto ona je imala želju i kontam da mnoge devojke imaju želju da se udaju, da obuku venčanicu, da to proslave, ja sam joj ispunio želju i pristao sam na sve to i onda smo zajedno krenuli da organizujemo. I potrudili smo se da se bar na neki način izdvojimo od ostalih. Odabirom mesta gde smo pravili veselje, onda odabirom automobila kojim smo se pojavili, to je ono, moj omiljeni automobil, pa smo se pojavili u tom nekom starom Porsche-u, kupe-u, gde smo došli sami, nismo imali vozača, nemam pa. To onda, i taj moment, to je svima bilo interesantno, to je kao izgledalo, kao wow, svetski. Kad smo došli onim čancem na splav, tako da, eto, to je nešto, što je odvratilo pažnju. Tu su bile isto neke performanse, ne znam kada je dolazila torta, onda imali smo, nemam pojma, neke igrače, bilo je tu svega, bilo je koktel majstora, izvodile se neke akrobacije, nemam pojma. Muzika je bila Natašina ideja. Naravno, svako bi zvao kolegu Sofronjevića, ali ona je rekla ili on ili niko. Mi smo bili, venčali smo se u crkvi, onda smo tim autom vratili se tu gde živimo i u garaži seli u drugi automobil koji nas je vozio na reku da uđemo na čamac, pa da čamcem dođemo u splav. I onda bilo kao da ne zakasnimo, ne znam ja, i onda su počeli da zovu sa... Tamo je trebalo da počne venčanje, mi smo trebali baš da stignemo na vreme na venčanje. Onda su počeli da zvoni telefoni, pa gde vam je kuma, pa da, naravno, vica moja. Ona je bila u tom stanu kod naše prijateljice, oni su sedeli kao malo se okrepe, pili vodu, jeli nešto, ne znam, ja zovem, rekao, gde si bre, treba da me venčaš. Tako da tu smo se smijali, naravno, to je bilo 5-10 minuta kašnja, nije ono, ali mislim, ono, organizacija je bila ludila. Svi ljudi koji su bili su pravi, onako, iskreni prijatelji i srećemo se s vremena na vreme i kad god neko od nas ima neki problem ili radost, mi to delimo. Tako da,
šta znam. To je, na početku je to bio problem da stvarno napravite neki spisak da se neko ne uvredi, jer to su onako kao prsteno. Ako pozoveš rodbinu, ne znam, ja se podrazumio zoveš i ovo. Ako si pozvao ovog prijatelja, podrazumio se zoveš i ovo. Ja, i to je malo onako komplikovano, što nema dovoljno mesta da se ljudi smeste. A posle raspored sedenja, ja sam sad kao neki ono vodič za venčanja. Taj raspored sedenja, to je stvarno pakao. Crkveno venčanje odigralo se na Novom Beogradu, u crkvi Svetog Dimitrija, gde su se članovi i porodice mladenaca i mnogobrojni prijatelji okupili kako bi prisustvovali zavetovanju na večnu ljubav između popularnog pevača i njegove izabranice. Zanimljivo je bilo i to što su ovo dvoje mladih ljudi sa Kalemegdana, gde su napravili mnoštvo fotografija kao uspomenu na taj predivan dan, brodom došli na splav na kome je bilo upriličeno slavlje. Ja sam modelom našao tipa 15 dana pre venčanja, onako usput. Čak sam imao jedan peh. Kupio sam firmirano odelo koje mi je taman, sve super. Pošto ne volim ove cipele svečane, čak sam uzeo sam od drugara koji se ženio par mjeseci pre toga, jer tamo su mi bile, tako da nisam ni hteo kupujem te svečane cipele, jer sam znao da nikad više neću da ih obujem. I sad pričam za svoj slučaj na dan. Ja sam odneo, izmerili su mi ove nogavice i ja sam ostavio delo da mi skrate nogavice. Došao sam posle par dana po pantalone i tako ostavio kući to stoji i na dan venčanja budim se ono super raspoložen, sve smo spremili kako treba, pripremili i kao super dolazi sad kuma, moja sestra, roditelji, brat, svi i kao sad super sve ono zezanje, priprema za slavlje, za venčanje i obuvam pantalone i pantalone nisu skraćene uopšte. I naravno, ja se uopšte nisam iznervirao, uopšte nisam opterećen. Tim mesto tela podvrne, međutim, jedan od mojih najboljih prijatelja i prijateljica, taj prijatelj je inače hirurg, čuveni plastični hirurg dr. Stepić, koji je načelnik na VMA, spasio mnogi živote, on dolazi kao, pa kako ćeš sa dugačkim pantalonama, šta ćeš? I onda on kao hirurg uzeo da ušiva i da skraćuje pantalone. I to svi smo se smijali, pa to imamo i sliku. Nisam hteo da vidim venčanicu pre toga. Inače, ja sam se spustio sprat niže, gde živi naša prijateljica, pa sam iz tog donjeg stana išao po ratašu u naš stan. Tako da, prvi put sam je ugledao tu, kad su otvorili vrata, vidiš da je bila ona kupovina mlade, to smo, to nam se dopalo. Ta kupovina mlade, ne znam, moj brat je pregovarao sa njenom braćom i tako, to je bilo onako simpatično. I kad sam ušao u stan i kad sam je ugledao, stvarno, to je onako emotivan trenutak. Mislim, baš mi izgledala prelepo, kao boginja, bukvalno. Salon Venčanica Dar. U samom centru grada naše ljubazno osoblje pomoći će vam da ostvarite vaše snove. Očekuju vas venčanice ekskluzivnih italijanskih brendova Demetrios, Cosmobella i Alessandro Angelozzi, kao i dizajnerske venčanice skrojene po vašem ukusu i želji. Dobrodošli na mesto gde čarolija počinje. Salon Venčanica Dar. Salon muških odela Zid 2
za venčanje i sve svečane prilike. Jedinstvena radnja u Srbiji za mladoženje. Zid 2. Budite jedinstveni u najlepšim trenucima vašeg života. Tržni centar City Pasaž, Obilića Venac. Salon Venčanica Sirena. Budite neodoljive, šarmantne i elegantne u našim venčanicama koje će vas ostaviti bez daha. U prijatnom ambijentu našeg salona očekuje vas osoblje koje će odgovoriti na sve vaše zahteve i preko 100 modela haljina za vaš najlepši dan. Dozvolite da budemo deo vašeg savršenog venčanja. Salon Venčanica Sirena. Novootvoreni salon Fine Living kompanije Arte Mobili. Na jednom mestu predstavljamo vam kompletan asortiman za opremanje vašeg doma, poslovnog prostora ili ugostiteljskog objekta. U našem funkcionalnom izložbenom prostoru Fine Living u Novom Sadu očekuje vas celokupan asortiman kompanije Arte Mobili. Dozvolite nam da kreiramo vaše snove. Glupo je da izvajam sad nekoga, ali stvarno je bilo, naravno, bile su koverte sa čestitkama i sa novcem, ali bile su i koverte, na primjer, neke od najinteresantnijih su od mog prijatelja Srđana i njegove supruge Milice iz Švedske, bila je koverta sa maltene svim valutama svetskim, da. Znači, bile su i švedske krune, i američki dolari, i australijski dolari, i ne znam, ne sjećam se, kuvajtski dinari, čuvamo to sve tamo. Svašta, svake neke valute su bile i bilo je ono čestitke i pisalo je da obiđete ceo svet. Prelepo, stvarno ono, puno hvala na tome. Bio je neki poklon, neka kutija od našeg prijatelja iz Rume, gde su bile onako pregrade i onda kad nju boli glava, kafetin, kad si ti neraspoložen, ne znam, neki stimulans, onda, ne znam, svašta nešto je bilo. Tako da, bilo je stvarno originalni onako poklon. Prvi ples je isto bio njen odabir. Bila je pesma od mog kolege i drugara Petra Graše, Ako te pitaju. To je pesma koju Nataša obožava već duže vreme, od kad se pojavila, tako da, eto, ta pesma je bila i bila je fenomenalna i onda je ispalo spontano. U jednom trenutku imali smo neki ples. Naš drugar Gromilić, koreograf, on nam je pomogao oko tog prvog plesa. Imali smo 2-3 časa onako brzinski. I u jednom trenutku, dok smo plesali, neko je meni dodao mikrofon, pa sam ja otpeo posljednju strofu, tako da ni na mom venčanju nisam uspeo da prođem bez pevanja. Ukoliko svojim zvanicama na venčanju hoćete da poželite dobrodošlicu na autentičan način i da im ujedno ostavite veoma simpatičan poklončić, onda umjesto tradicionalnih kićanki možete odabrati bedževe. Šarmantni bedževi koje izrađuje Bedž Studio privukli su i našu pažnju.
Smešten u samom srcu Beograda, na Vračaru, Beč Studio već dugi niz godina pravo je mesto za one koji tragaju za kreativnim rešenjem u vidu bedževa po kojima je ova radionica postala prepoznatljiva, ne samo u prestonici, već i širom zemlje. Osim tradicijom, dužom od 4 decenije, mogu se pohvaliti i mnogobrojnim zadovoljnim klijentima, kako kompanijama, tako i pojedincima koji upravo u Beč Studiju pronalaze sve što im je potrebno. Poslednjih nekoliko godina bedževi su postali neizostavan detalj i na venčanjima, jer se sve češće koriste za kićenje svatova ili kao suvenir. Bedževi, sa šaljivom i originalnom porukom, idealan su detalj za devojačke i momačke večeri i svadbe na veselje. Budite u trendu, spremni za lud provod, pokažite svoju osobenost i kreativnost, obradujte goste suvenirom koji će ih nasmejati i koji će sigurno sačuvati. Bedževe možete izabrati iz kataloga u kome se nalazi preko 500 različitih motiva za ove prilike ili ih osmisliti sami, a kreativni tim Beč Studija će vam pomoći u realizaciji. Za svadbena veselja su predviđeni bedževi prečnika 36 i 55 mm. Što se tiče tipa kačenja, u ponudi su bedževi sa zihernadlom i samolepljivi. Ukoliko želite suvenire za vaše goste, možete pronaći i bedževe sa magnetom ili magnete u obliku srca, cvetića i kruga. Sve informacije očekuju vas na sajtu www.bedževi.rs. Beč Studio nudi visok kvalitet, najpovoljnije cene i brz rok izrade i isporuke na teritoriji Srbije, a njihov kreativni tim, zahvaljujući dugogodišnjem znanju i iskustvu, ispunit će sva vaša očekivanja. I zato, izbedžite se! Mi smo došli kući i sad ono, bukvalno smo hteli da imamo prvu bračnu noć. Ono, kako treba. I ja sam počeli smo ono da... Čekaj, sam što... Da uživate. Raskomotili smo se, ja sam počeo skijam jednu haljinu da otkopčam. I onda je neko počeo zvoni na interfon. Što nismo mogli da verujemo da je u 5 ujutru možda neko ti zvoni na interfon. I to je bila Natašina rodbina koja nije mogla da se snađe, da nađe stan koji im je bio rezervisan. I šou, pa je onda, pošto je Nataša rezervisala sve te stanove, onda je ona krenula sa njima tako u venčanici i sa kučetom usput da izvede kuče. Krenula sa njima, odveli ih tamo, ali dok je ona bila odsutna, ja sam legao i spavao se. Ona nije ponela ključ od stana, a naša vrata od stana su kao u hotelu, s polja ne možeš da otvoriš, samo možeš iznutra. Tako da ona zvonila, nije mogla mene da probodi, pa je onda sišla kod prijateljice ispod, probudila nju, pa su i zamolile da obiju vrata ovdje, ono što u stanu. Tako da, i na kraju su obili vrata i ušli u stan i... Pravačno noć je bilo ludilo. Verujem u brakovu instituciju, mislim ne bi se, ja sam pričao o svadbi, da ne volim velika veselja, možda zato što zbog posla kojim se bavim pa jednostavno nisam toga željen, ali što se tiče braka, naravno da verujem u instituciju i podržavam, mislim da je kasnije su lakše i zbog dece i ne znam ja. A i kad su dvoje ljudi zajedno, oni to komunišu brakom i zajedno grade taj svoj život, porodicu, sve. A mislim da je najbitnije da muškarac i žena jedno drugo slušaju. Da osluškuje šta od drugo želi. Da pokušavaš da ispunjavaš želje, naravno koliko je to u tvojoj moći. Ne mislim finansijski, nego svakako da... Šta znam, mora da postoji tolerancija,
mora da postoji poštovanje. Jeste to kao ja, nemoj mi pričati, ima onih priča kao nemoj mi pričati o toleranciji, o poštovanju, kao ljubav pre svega. Pa sve to zajedno čini ljubav. Na toleranciji i na poštovanju se razvijaju odnosi. I mislim da to i održava dvoje ljudi i taj brak. Dragi naši, stigli smo do kraja Stevine ljubavne priče u kojoj ste, verujem, uživali. A ako ste nešto propustili, onda svakako posetite i naš YouTube kanal Venčanje od A do Da, na kome možete pogledati i sve naše dosadašnje emisije. Ja se na samom kraju zahvaljujem studiju Lepote Wizard za frizuru i šminku, salonu Venčanica Alegrija za upredivnu haljinu, kao i hotelu Amsterdam u čijem smo prijatnom ambijentu i ove nedelje snimali emisiju. Novo druženje vam zakazujemo za tačno 7 dana. Do tada, prijatno!